Sreni Kuzmanoviću, upravo ste se pozdravili sa vašim kolegom Vukovićem. Ja bih ipak rekao da ste vi zadovoljniji posle ove utakmice, bez obzira što je 0-0, nego on, s obzirom da je Timok igrao neku igru koja, čini mi se, njihov cilj bio da ne prođu kao u Zaječaru. Dobro, mi smo očekivali da će sigurno posle 3-0 u Zaječaru da će doći sigurno da isprave to što su možda tamo pogrešili, jer samopouzdanje pred početak prvenstva i svima je potrebno. Mi smo odigrali jednu čvrstu utakmicu protiv prvoligaške ekipe Timoka. U prvom poluvremenu smo imali nekoliko izglednih prilika, nismo ih iskoristili. Međutim, zadovoljan sam da smo ipak sprečili Timoka na možda sporadični par kornera i par šuteva na gol iz daljine. Tako da mogu da kažem da malo me samo brinu par povredica Martina Žunića i Dušana Radosavljevića, ali mislim da ulazimo u prvenstvo sasvim korektno spremni i nadam se da ćemo kroz prvih nekoliko kola još pojačati tu formu. Sve ostalo ćemo imati vremena, tamo sreda, četvrtak, petak ćemo razgovarati, ali generalno poslednja proba je uspela. Pa da, ja sam zadovoljan, mislim, rezultat nepopularan je 0-0, međutim, bilo je par šansa, ja stvarno ne znam, ona prva šansa Mančića, ne znam kako je uopšte moguće da nije ušla. Mi smo je svi vidjeli da je unutra. Apsolutno, sa pola metra na drugu stranu, odlična jedna akcija. Mislim da u prvom povremenu smo bili malo maštovitiji nego u drugom, što je i normalno, izašli smo par nekih ključnih igrača u tom trenutku, ali ovi koji su ušli u drugom su pokazali da na njih može da se ozbiljno računa.